Dobro, koga što ne znam? Ajmo, Gorski padat. Ajde štuki, već. To na rame padaš, ajde štuki, već. Radi, nema tu pada, ajde, bacaj se, Odlično. To malo brže stav, samo malo brže. Odlično, prokolog napad, napravi odmah. Ideš po kolom? Tako, malo brže. O, Grega. Grega, ti si došao i najavio se, Grega. Nisam vidio. Možda se ubija. Po drugu stranu. Ne bi živ silova ništa. Bravo. To malo brže. Brže to, bravo. I sve možeš i to. Bravo. Veli brže. Ajde, pa Brže možeš i to brže, Deni. Bravo. Probaš. Deni, brže, možeš i to. Premet. Vidi, hop, bravo. Odlično. Hop. Bravo. Premet, to znam. To je premet. Hop, bravo. Stani poviš isto. Opa. Sada smo ovo. Sam to zaberam. Pušti vazduh. Ne, jednu stranu pa na drugu stranu. Jednu nogu pa na drugu. Širi nogu. Marko, dođi ovo. Bira širi noge. Odlično. Ja malo prvo se stignu. Da, to je najomiljena veza. Stop. To je moja Najomiljena veza. To je uvijek prije takmičanja radim. Uvijek. Oni sami ste, ja to. Na koleni kako Na koleni. Pa si malo nadaš činiti od ono, znaš. Prej nazaj pa levo desno. Pa lijevo desno to da razbiješ. Pa za oka mi držiš. Roke držiš za oporu. A već, kad si misliš na vajancu, to. Hoće malo slobodnije, oslobodi se. Malo da držiš. Tako, oslobodi se, malo u ovu stranu, tako malo u ovu stranu, tako. Koliko može. Danas malo više, sutra malo više, preko sutra tako. Tako, još, koliko možeš. Ajde Marko Markoviću. Čelo na čelo, tako. Mitar malo nogama više radi, mitar malo noga to. Malo nogama, odlično meni, bravo. Odlično, još 10 sekundi, bravo. Još 10 sekundi, to. Dobro. Hvataj rukama, Mitar, hvataj rukama. To, eto, bravo. Bravo. Polako, ništa to nije. To je težina 15 kg više, ajde. To. Onda idi. Bravo, idi, još 20, idi. Bravo. Idi minuta, bravo, nisko, to. Ovdje, nisko, bravo. Čekaj, još iđe Grega. To, iđe. Bravo, to, na drugu stranu, na drugu. Odlično, na drugu, vidi. Idi, odlično. Još 30 sekundi ima. Bravo. Idi Marko. Idu samo Marko, u drugu stranu. To ide, to. A u drugu. Marko, nemoj samo na levu i na desnu stranu, Marko. Ruki napred, tako. Ovo minute još, idi. Bravo. Idi još malo, još 15 sekundi ima. Izdrži. Ajde, ropa, još malo. 5 sekundi. Brže, još malo. Bravo.
nogu, idi, bravo. Idi, obično. Sve u sredinu, dobro. Ne drži ga tamo Marko, atako, tako i rukama, radi rukama. Rukama, guraj, ruki ispred sebe Marko. Rujte to, rujte ispred sebe, to. Još 20 sekundi ima, bravo Bitak. Bravo, nemoj da ga pokreniš u mišlju. To, još malo. 10 sekundi ima, i vi. Još 10, to, bravo. Odlično, višaj. Ajde, ne vezuj se rukama, ne vezuj se rani rukama, guraj, guraj, izguraj ga ti. Vidjeli smo njega, vidi, jači si. To vidiš, bravo, to je ravanje, to idi na njega. Samo ne odmeriš nam, idi u njega. To, odlično, idi, bravo, radi to Marko, odlično, bravo. Još 15 sekuda, idi još 15 sekuda. To, bokser, vidi bokser kako radi, odlično, idi. To. A u sredu uravate i to, ali uravanje su zatačama. Ajde vidimo, sad ću bi bilo malo prosim stila. Znaš bude da mu ti malo pokažem. Aj sad ćete, Ovo jeste ga malo stablo pa. Hoćete slobodno stavite kad škorinski, bolje je kad škorinski malo. Ja mislim što je... Još škorinski? Idete sad, ulazite pod ruku. Jedan minutu drugi. Šta ovo? Što ne работам, пак да се държа. Хайде да уловим от време шапни куча на кажеш. Намести ga, uci ga. Ili sad 10 ti dao ruku. Samo digni svoju ruku, digni ovu, digni to i uđi. Što pričam? Vidiš? Ja to ovdje drži. Hop, to! Nemoj to ići nogu ništa. Samo ići sad, vidiš ovdje? To, nemoj to ne ići. Treba digni. Brani. Vidiš? Ja ti držim u koru. Hop, to! Lako to, važno da ti neko rogo, ne šeš u spod, ja. Glavom moraš to, na šraunkem, pa vam na lako da ne otoš vidiš, da se boku to. Pa to družiš, Možda mu ruke ovo vidi. Odnaška, radiš. Ne vidiš, to. Vidiš, to, ne vidiš. Rukama uvijek je te. Uvijek se rukama uvijek. Evo da je kažeš. Vrati se ga, to. Aj, pusti ruku. Pusti to. Ja, samo moraš to, ono što je pomembno, da ti meni jasno ideš, da jesi ovakve u ruki, kako ti ne ideš. To je što je znam. Nemaš ti za roku. Zato malo koji. Pa boš ti, hajde ti minuto greš unutra.
Daj se, Bravo! Bravo! Samo, nema toliko, nema toliko, vidiš i opet. Vidiš opet. Znači, je druga tu. Što mu daje, sebe za petu. Ko? Nema toliko. Da se ne rešiš. Kako piše nas? Si mi naštimno široko, ali ne sam se blokiralo. Smo bili spod. Imaš? Ko? Vidi se ovako, vidi do drugima. Bravo, čoče, da je sve to. Ajde Marko, Marko, ovom? Tukaj zadaj za pricer, spadam do dolje. Idi, Denis, njega, idi, radi rukom, ne vrdi se. Radi, hoću da nađemo mene da uči. Minuto ti minuto, vidi. Gure, ajde. Jednom koraku uhvatiš. Tako bude on motiviran da možeš jednom korakom da uđeš. Da ne praviš dva koraka.